COVID ambulante Doma zdravlja 2. i 7. januara radit će od 7 do 21 sat. Radno vreme zdravstvene stanice broj 4 u ulici Svetozara Markovića bit će od 7 do 20 časova, dok će zdravstvena ambulanta u Stragarima raditi od 7 do 12 sati, odnosno od 12 do 14 časova na terenu. Služba za zdravstvenu zaštitu školske dece i omladine i služba za zdravstvenu zaštitu predškolske dece dežuraće u ulici Svetozara Markovića od 7 do 20 sati. Apoteka 1. maj dežuraće 2. januara od 9 do 19 sati. 24-časovno dežurstvo organizovano je 2. januara u apoteci Bubanj. Apoteke 29. novembar i Šumadija radiće 2. januara od 9 do 19 sati. Javno-komunalno preduzeće Šumadija Kragujevac neće raditi 2. i 7. januara. Šalterski radnici u sektoru groblja dežuraće 2. januara na Varoškom i Bozman groblju od 7.30 do 14 časova. Parkiranje na otvorenim i zatvorenim parkiralištima se neće naplaćivati 2. i 7. januara. Zatvorena garaža u ulici Kneza Miloša kao i depo za čuvanje nepropisno parkiranih vozila radit će neprekidno 24 sata. Sektor čistoće će tokom praznika raditi po ustaljenom planu i programu, dok će služba za higijene po pozivu građana sklanjati pse lutalice sa ulica i javnih površina. Pijace će 2. januara raditi uobičajeno. Vozila javnog transporta putnika za vreme praznika saobraćaće po izmenjenom redu vožnje. 2. januara važiće red vožnje za nedelju i državni praznik. U sredu 6. januara biće održani svi polasci za radni dan, zaključno sa polaskom u 19 časova. Ovaj sektor na Božić neće raditi. Vozila u prigradskom prevozu putnika će do 15. januara saobraćati po redu vožnje za đački raspust. Korisnički centar javnog komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac neće biti otvoren za korisnike 2. i 7. januara, dok će 6. januara biti dostupan od 7 do 15 časova. Poslovnica u Tržno-poslovnom centru Radnički neće raditi 2. i 7. januara, dok će 6. januara radno vreme biti od 8 do 15 časova. Pošta u Tržnom centru Plaza radiće 2. i 7. januara od 10 do 20 časova, dok će pošta u Tržnom centru Roda raditi od 8 do 20 sati.